stvarno postoji mnogo vrsta ASMR videa i jako mi je drago zbog toga jer svaka osoba je individua i odgovaraju nešto drugačije, tako da verujem da i za ASMR je ista stvar. Postoji ljudi koji su skroz nježni, topli, onako polako sve rade i totalno podržavam i trudim se da kad kad budem takva osoba, ali jednostavno po prirodi mi je da stvari radi malo užurbano i malo agresivnije, tako da ja više pripadam onoj grupi ASMR artista koji su malo haotični, brzi ASMR artisti, tako da ko voli naravno takve vide, ima ih dosta na mom kanalu, zato malo brže tapka, malo jače. Eto, to je jedini razlog, tako da, da ne dođe do zabune. Kad god mogu, trudim se da budem i nježna i lagana. Ali, eto, u većini videa sam haotična i brza. Naravno, ima dosta, ja mislim, od naših ASMR artista. Dosta njih je nježno, dosta koliko bude sraka. Uglavnom snimaju polako i nežno, tako da za svakoga ima da se nađe po nešto. Nemojte ovo, za one koji su pisali, nemojte ovo shvatiti kao uvredu ili bilo šta privacivanje, nego čisto eto htjela sam da dam do znanja ljudima da nisam nigde na kanalu napisala sam ASMR artist sa laganim videima i sa nežnim tapkanjem, već jednostavno ja volim to raznovrsno da snimam i tako će se i nastaviti. E sad, da pređemo na video, dosta sam ćaskala. Naravno, počet ću sa nekim šuškavim stvarima kako bismo to što pre sklonili, pa ćemo onda sa nekim malo laganim. Ovo je jako žuškalo i ovo su barila špagete.
posso sapere un cioccolato. Io voglio una coma o vece pa coni cini mi si mesh a mani. Thank you.
Ljubčeva zato što ima dobar zvuk kada se tapa po ovom pakovanju. Naravno, uskoro zbog videa bih uzela jedan da onako